Ono što je jako bilo zanimljivo jeste što smo dobili jedan kompletan osvrt na nove trendove u fintechu i što smo imali jedan dubinski osvrt na nove use case-eve upravo u LLM svetu koji su jako zanimljivi i koji imaju jako veliki potencijal da donesu novu vrednost korisnicima. Međutim, pored tog osvrta gde sada imamo, da kažemo, jedan overview šta zapravo može da se radi, dobili smo takođe i jedan ugao o tome šta su izazovi. I ja kao jedan od možda i najlepših izazova koje vidim i koji definitivno treba da rešimo, jeste upravo taj bias i interpretabilnost tih modela, zato što ukoliko implementiramo neki model, moramo i da znamo kako taj model radi, kako on ima impakt na krajnje korisnika, da bismo bili sigurni da ćemo korisniku ponuditi jedno fair i ispravno rešenje koje na kraju dana poboljšava customer experience, koji smo također čuli da je nešto što postaje sve više i više bitno u ovom svetu. I na kraju, ono što je isto bio zaključak, jeste da senior leadership takođe mora da obgrli te inovacije i da ih implementira i da želi da ih implementira, ali takođe da ima jednu zdravu dozu skepticizma i kritičkog razmišljanja, zato što za svako novo rešenje, za svaku tehnološku inovaciju treba da imamo puno energije, ali treba i da imamo puno obazrivosti kada implementiramo, da bismo bili sigurni da na kraju dana ne šipujemo tehnologiju radi tehnologije, nego tehnologiju radi vrednosti koje ona generiše krajnjim korisnicima.